nastavljamo program, pričamo o onome što smo pričali, nastavljamo gdje smo stali. Dobre večer ponovo, gospodine Ilinko. Samo da se javi na telefon. Javite se vi, završite, ja ću pričati sa vašim velikim prijateljem Koćom. Koćo, gdje je danas Crna Gora, gdje je akademski pogled na stvarnost, gdje je, gdje su spisi Svetog Vladimira Dukljanskog, da li je izneseno Miroslavljevoj... Alo. Samo sekundu. A? Pritamo, vi ti pričajte tiho, samo da, recite da morate da, da pričate, da, da ste na radiju. Miroslavljevoj evanđelje. Da li je pitano... Miroslavljevoj evanđelje, da li ga je pitao Miroslav, je li to dokazano ili je patifikat? Vi ste pitali da je to patifikat. A najprije da vas pozdravim sebi i tebe i sebe, da što se ono kaže, jer ako se ko nije za sebe, nije ni za mene. Ako već pozdravljam tebe, što ne bih pozdravio i sebe. To... Jer nije mi svaki dan prilika da idem na televiziju. Niti je svaki dan isti. Niti je svaki dan isti, jer jutro je bilo vedro, a sada već kiša pada. I čovjek je jedan dan, bolje je drugi dan. Drugi dan se raspada, što se ono kaže, treći dan opet kao da mu ništa nije bilo. Znači, hoću da kažem jednu stvar, da je... Da je svaki dan različit, pa tako smo i mi kao ljudi različiti. Razumiješ, možda poravljamo. Sneško, jesi ti Sneško se zvao? Sneško Beri. Gostujem emisiju. A gospodine Ilinko, ako možete samo da prekinete razgovor, da nekome ne bi jebao materijal. Znači, gospodine Ilinko, ja ću... Samo od... da prekinemo. Samo da ti pričaš im ja doderem ovo što sam planirao. Znači, ja... Ja, kada se pojavim ovako u mediju na televiziju, iskoristim prediku da prenesem poruku nosim dragim građanima i građanskim slučajovci. Građanskim slučajovci. Pa ću takvi naši da budu poštovani. Gospodine Ilinko, jebemo materijal. Nikad nekni nije sam bio jedan čovjek praktično upatio za ono, onu rabotu iz čita mira. Možete li vi prekinuti? Ja se Boga bi bojao da, da, da ko zna šta će mi se desiti. Međutim, upati me čovjek, ja sam sjedio u jednom redu, čekao sam gospodine da kupim Ilinko. Komad leba, jer nemam... Komad leba? Komad leba. A taj vidjava. Jer nemam, čujte, leba, samo jedno pače leba kupujem dnevno. Znači, komad leba, poslušaš mu kovu, reku da, i da stavim... Gospodine Ilinko, možete li da znači? Znači, neko... Osjećam ruka se, ima dvije moje ruke, držim ih u vazu, znači nijesu moje ruke na mojoj mošnji. Razumije, to što ti kaže, druže. Znači moje ruke su bili u vazu, a vidim da, da mi ne drži mošnju. Ja inače držim mošnju kad idem. Da ne padne mošnja, zbog sile i gravitacije. To znači potpuno normal, ja držim. Svaka je normalni sve i držim. I to kao što kjera... Čuješ da nema kad, nema ni strpljenja, čuješ i da pričaju, kako ne vjeruješ? Gospodine Ilinko. Gostujem, kunim ti se. Možete li da prekinete lako? Stvarno nema toga na tu tvoj trafik, ovaj tranzistor. Nema, ok, pa, ajde 87.6. Ajde krej. Bože mi pomoći. Mislim da nema. Možete li da prekinete razgovor? Ko je to? Preko satelita jedino možeš, to sam ti prije pričao. Znači, kad ovo ostaje, možeš me slušati preko satelita. Gospodine Ilinko. Ajde, evo me pita. Ajde, pita me, postavlja mi pitanje. Moram završati. Molim vas da prekinete razgovor. Dajte ispod svake sumnje da nema ti tamo. Vjeruješ i mi sad. Si čuo da me pita? Nisi čuo. Ej, bim ti, kakva si ti, panja. Stavi malo, primakni malo taj telefon, ušivaj se. Gospodine Ilinko, možete li da prekinete razgovor? Evo, čuješ, ok, možete li da pitaš. Ajde, zrao. Ajde, javit ću se za 2 minuta. Ajde, vjatno. Ajde, ne troši to, to je 12 eura, 13. Ženska vlasta, time se izdaje po 12 eura. Gospodine Ilinko. Ne dajem, jel? No, ko daje? Ko daje? Gospodine... Bez poreza. Dajte nije u redu da te pritali sa svojom suprugom u toku... Nije, ovo je Ilinka, Ilinka Strina. Ta vaša Trina, sa kojom imate dvoje djece. Dobar odnos imam. Dvoje djece imate, to te mi vi rekli. E, pa šta mi radim? Miroslav je evanđelje, pitao sam. Da li je to pitao Miroslav ili je to neko izmislio da je to... Ili je evanđelje. Ko je to gubio? Ko je njih više pitao? Pisao je Miroslav.
I to te po njemu zove... Naravno se zove po njemu, to glupo bilo da, on, da se on zove Ilinko, a da, da je Miroslavo Evanđelje. A ta znači Evanđelje? Evanđelje znači... Jevan. To ti je, kako bi ti rekao, ponašanje po Isusu Hristu. Ponašanje po Isusu Hristu? Eto. Pa to nisam dao. Gospodine Hristo zove. Vidite. Vidite, malo mi zvali ste me potpuno, ja sam iz neke koje druge priče, ja sam govorio kovo atleba, sad treba pričao o nekoj evanđelju. Evo me opet, ajde sad možeš pauze mi, sedim u studiju, mi je pauze, pričam. A nije vam pauza, gospodin Nedinko, pričam sa gospodinom Hristom. Pa ja ću, pokušat ću ja da se skoncentrišem neka vam priča, pokušat ću ja da me ne ometa, ne može me to tog misli skrenut, nema toga i linka koji može moje tog misli da skrenut. Jer ja kad krenut moj toko misli nema šanse da mi se može neko skrenut. Kako, nema li sprevrata ili... Ma nema trika, brate, ne. Možete li vi da pretanete? Uvezi sa tim. Pa da pričate, da vi s ovim čovjekom se dogovorili da ne priča na telefon. Pa šta ja mogu da vi možete da kontrolišete s moga koda koji pričate kao maluman preko... Pa evo, ne priča u emisiju. Pa dobra, pa prekinete ga jebi ga. Gospodin Iliku. Ne mislim da ga jebeš ti, nego jebi ga u smislu da... Nemojte da pričate na telefon. Ko je to ti pričate na telefon? A zove me, pazi, ja dosta putujem, pa stalno me zove, želi da razgovaramo i da vidi kako se... O, sad u neobali. Jes. Poštovani slušalci, toliko što smo mislili o Mirotaljevom evanđelju, o naučnom, o naučnom, a nema to, to se reklo neko se iša da... To jebem u manje. A jebem ga. Pa ne mogu da opet pozvoni telefon. E pa, nema, tako, jebem u manje.